Ljudi, dobrodošli u Kipra na kanal. Danas vam neću snimati ništa, neki gameplay, nešto, pošto kao što vidite nema dugo klipova na mom kanalu. Pa nema jedan nedlju i po dve, nemam pojma tačno. To je zato što, kao što neki možda znaju, ja sam, nisam se preselio, kako se zove, da, otputovao bre u Hrvatsku, u Hrvatskoj sam sad, i ponosno sam kompjuter sve ono full, ali problem je što ja sam tu bio sa majkom i ocem, očem, Pačal, i ovaj bre, a internet nismo imali i dobili smo od, ne znam, pre jedno 6-7 dana, a problem što je taj internet, sad ću vam pokažem, znači sad ću vam pokažem ja statistike, kao što možete vidjeti, upload je dobar, ali download je sranje, tako da nisam znao šta da snimam, glupo me snimam ove single player neke igrice, a i imao sam punu kuću, sad mi je samo Čale tu, ali on je u kući do, kako mi to objasnijem, pojma. Naručili smo neki novi internet od VIP-a, ne znam, ADSL, onaj preko kablovske, nemam pojma, onaj brez u pičku materi, nemam pojma, što sam imao u Srbiji, samo ću mu uzmeo neku veću priziru, nemam pojma, da imam veći upload, pošto sam u Beogradu imao sranje upload, ovdje mi dobar upload, a sranje je download, IQ200. Tako da kad se vratimo, ono, i da, prema što počinjem govom, nešto mi se sjebali driveri, ne znam šta, ovo mi se prvi put desilo. Ja idem ono, kad idem desni klik na ekran, obično treba da imam ono prvo na desktopu ono desni klik i onda imam ono kao real live, ono AMD ti kurci palci. A ovo sad nisam imao, ja gledam what the fuck, nemam i drivera uopšte ništa. I ja skinem sad, instaliram drivere i ovaj pola sata neće se pomeri. Nije bugov, nije zabugov, niti ništa. Nemam pojma, vidjet ćemo, možda će to, možda tako treba, nemam pojma. I kad se vratimo, ono, kad dobijem normalan net, kad sve sredim moje probleme, ima šurim brati LOL i sam ću snimam i Nazari Gaming, iako sam blacklistao, nije to problem, imam ja svoje neke ideje, snimat ćemo ono pitaj fana i sve to full sprdnja, bit će full. Vlogove vam neću snimati pošto ja i nemam neku kameru i nemam neku želju, ne znam šta radim, šetam, vrati, da, jedan gom, glupost, i bit će još novih serijala, nove igrice, ovo ono. Tako da to je to što tiče ovog klipa, kratak klip za malo nam zakat, free to use gameplay tipa zoni, tako da vidimo sljedeći, pozdrav!